Olimpijske igre u Savezu za školski sport Srbije se održavaju svake 4 godine i to je naše najmasovnije takmičenje, tako da ima veliki značaj jer upravo sama činjenica da preko 7000 učenika učestvuje na ovakvim takmičenjima govori o tome da je jako, ovakav događaj jako masovan s jedne strane, s druge strane i prava promocija za najmlađe upravo i prava motivacija za taj uzrast da se bave sportom. Tako da zadovoljstvo mi je da je grad Pirot se kandidovao za 11. olimpijske igre, jer sama činjenica da predsjednik opštine jako dobro razume ovu priču što mi radimo i u stvari i u prilogu svemu ovome da se i Pirot kandidovao. Tako da smo ubeđeni da će cela priča imati jako veliki odjek i da će biti, bez obzira što je 2020. još daleko, ali u svakom slučaju, ako se mi već sada pripremam, govori da ozbiljno o tome mislim. Pomoglo je to upravo razumevanje od našeg saveza tamo, našeg koordinatora i naravno preko predsednika gospodina Vasića, jer jako je bitno da postoji ta dobra komunikacija između saveza i organizatora, a drugo i infrastruktura naravno i sama logistika koju posjeduje grad Pirot i ubeđeni smo da će to funkcionisati na jako visokom nivou, i jer kažem, to je za nas jako bitno takmičenje, veliki broj dece, velika odgovornost i naravno velika promocija sporta školskog.